Na atletskom stadionu u naselju Hadže u toku su završni radovi, asfaltirani su prilazi, uređuju se zelene površine, a uporedo se radi i na fasadama. Otvaranje je planirano za nedelju u 13 časova. Svaka čast lokalnoj samoupravi, svima koji su učestvovali u ovome, ovo je nešto predivno. Nisam mogao da zamislim da može da bude ovo. Meštani naselja Hadžet pomno prate radove na atletskom stadionu. Kako kažu, sresni su što je jedan ovakav sportski objekat otvoren u Novom Pazaru i to baš u blizini njihove kuće, jer će tu moći da se rekreiraju i njihova deca. Ovde može da dođe iz Blaževa, mora da dođe iz Deževe, mora da dođe iz Prijepolja, može da dođe od bilo kuda, imamo koristi od te dece. Jer ta deca, ona će se posvetiti sportom i ona čim su posvećena sportom, ona neće sebe dozvoliti da u neke poruke ulaze tamo koje nisu dozvoljene posebno da našem svijetu. Ne znam, ja se zahvaljujem još jednom gradskoj upravi, našem ministru i svi ja pozivam iz Sandžaka da dođu da ovaj objekat ispratimo, otvorimo, ako Bog da, u nedelju u 13 časova. Živimo ovde, zaista je neizmerno bogatstvo imati jedan ovakav velepni objekat, imati jedan ovakav atletski stadion. Za mene puno znači, za moje dete koje će sigurno ovde se i trenirati i igrati, ali svakako ono što je još bitnije, a to je da će biti korisno za celi grad, za celi region, a sigurno za celu državu. Jer Novi Pazar je prepoznatljiv kakve atletičare ima, odnosno kakve šampione imamo, i siguran sam da će ovo biti jedan podstrek novim mladim talentima da budu još uspešniji, da budu još bolji. Ja inače sam roditelj dva sina, maloletna, koje se nadam, koji će oni, se nadam u sportu, pošto su oni maloletni, u sport bolje i lakše da se razvijaju, i to još jednom veliko hvala našoj upravi i našem ministru Rasimu Ljajiću i svim ostalim koji su doprineli za ovakav prelepi objekat kod nas ovde da se napravi. Atletski stadion obišli su i predstavnici lokalne samouprave koji su zadovoljni dinamikom izvođenja završnih radova na ovom velelepnom objektu. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac kaže da će svi radovi biti završeni na vreme. Ovde je pravo gradilište, upravo se završavamo asfaltiranje prilaznim putevima atletskom stadionu, tu su isto fasadere, imamo tamo za postavljanje panela koji su na zapadnoj strani atletskog stadiona koji će štititi zapadnu stranu od vetra. Na ovom stadionu vidimo, tu je zelenilo, jedno pravo gradilište, i vidimo se radovi odvijaju predviđenom dinamikom i da će sve, ako Bog da, biti gotovo, završeno za nedelju 19. mart za otvaranje u 13 časova. Ovim putem pozivam sve građane, sportiste da dođu na svečano otvaranje atletskog stadiona, gde će na svečano otvaranje biti premijer vlade Srbije Aleksandar Vučić, potpredsednik vlade naš ministar Rasim Ljajić sa kompletnom vladom, jedan svečani čin za, kao što sam rekao, koji ovaj atletski stadion ima ogroman značaj, ne samo za Novi Pazar, za Sandžak, nego za celu Srbiju. Ovim postajemo jedan atletski centar u Srbiji i na Balkanu. Uskoro će ovde moći da treniraju atletičari Novog Pazara i regiona koji čine okosnicu državnog tima. Otvaranje ovog najvećeg specijalizovanog stadiona za atletiku u Srbiji planirano je u nedelju u 13 sati, kada je najavljen dolazak premijera Srbije Aleksandra Vučića, brojnih ministara kao i potpredsednika vlade Rasima Ljajića.